trebalo je da oni donesu nešto. Da, pitaj Andro, evo ga tu. Andro, ovaj belom džem, počnem da pričam, da snimaš? Može. Kalidoskop je fotografska radionica koja je nastala 98. godine u okviru programa Deca i mladi, Fonda za otvoreno društvo. Meni je bilo ponuđeno tada da napravim nekakav program fotografske edukacije koja bi bila drugačija od klasičnog nekog standardnog načina izučavanja fotografije na akademiji ili u nekim grafičkim školama i slično. I mi smo onda pokušali da osmislimo znači, taj nekakav način edukacije koji se odnosi na i suštinski bazira na radu, individualnom radu sa svakim polaznikom. Te 98. godine je bilo 11 polaznika radionice. Oni su svi bili negdje tinejdžerskog uzrasta i rezultat te radionice je bila jedna izložba 98. godine u Centru za kulturnu dekontaminaciju u decembru 98. godine. Radili smo 11 mjeseci i svako od njih je radio na jednoj određenoj temi sve to vreme. Znači, mi smo se bavili ne toliko samim laboratorijskim radom, tehničkim stvarima, nego više idejnim stvarima, radu na kontaktnim kopijama i izgrađivanju te priče na jedan klasičan fotografski način. 1999. godine smo pravili pauzu, pošto su tada i mnoge stvari stale, da bi sada 2000. godine, zbog nekog povećanog interesovanja i mladih ljudi za ovu radionicu, napravili dva nivoa radionice. Znači, nekoliko članova polaznika radionice iz 98. godine je u 2000. godine dobio priliku da napravi samostalne autorske projekte, stvari da izvede samostalne autorske projekte. I večeras u Rexu možemo da vidimo radove Bojane Anđelković, Milene Maksimović i Andreja Hamovića. Znači, tri izložbe. Izložba će trajati još jedno 5 dana, nadam se. I 25. decembra u Centru za kulturnu dekontaminaciju ćemo opet imati nešto slično kao u 98. godini, znači jednu zajedničku izložbu po sličnom principu kao i 98. godini. I bit će isto u paviljonu Veljković. Ono što je bilo različito ovog puta, ove godine, to je bila serija predavanja određenih jugoslovenskih umetnika koji u svom radu koriste fotografiju, znači bavi se fotografijom kao medijem i poseta studijima fotografa koji funkcionišu u ovom gradu. Znači, polaznici radionice i Kalidoskop 2 i Kalidoskop 3 su imali priliku da se susretnu sa svim nekakvim fotografskim aktivnostima u ovoj sredini i da i na kraju kraja dobili su priliku da izvedu ove izložbe u produkcijnom smislu i da prisustvuju. Znači, mi smo pokušali zapravo da u Rexu, koji je ove godine bio neko naše mesto gde smo se mi okupljali, da stvorimo jedno mesto u kojem bi, koje bi funkcionisalo kao mesto za fotografiju i to ne samo za polaznike radionice, nego i za sve druge koji nisu uspeli da uđu, pošto je broj mesta u ovoj radionici bio ograničen, ali zapravo na tim predavanjima i na znači u celoj toj fotografskoj priči učestvovali su i ljudi sa strane. Znači, mogli su da dolaze, da pokazuju svoje radove i slično. A otkud tebi nagon da budeš učiteljica? Nagon da budem učiteljica? Pa, pre svega bi bila ponuđena ta prilika. Znači, ponudili su mi da osmislim nešto što bi bilo fotografska edukacija. S obzirom da sam sama prisustvovala nekakvim radionicama koje se odvijaju u inostranstvu i videla kako to funkcioniše, pokušala sam znači da neki sličan model, mada nemoguće da to sve bude totalno kao negde napolje, pošto se to napolje jako plaća zapravo, mislim skupo plaća, pokušali smo da napravimo znači nešto slično ovde, da probamo u stvari da napravimo nešto što nije klasična fotografska edukacija, što znači nije klasičan zadatak, klasičan rad, nego
nego razgovor o temi kojom se oni bave sve vreme godine. Pa, mislim, nije mi bilo toliko lako, u stvari, ja sam dobila sam značajnu pomoć i od institucije REX, znači od Kulturnog centra REX i od Fonda za otvoreno društvo ponovo, znači neko poverenje ukazano za celu ovu radionicu, zato što je ta izložba 98. godine stvarno bila vrlo reprezentativna i vrlo reprezentativno postavljena izložba. Dobili smo tu mogućnost, normalno u ovoj sredini ništa nije lako, ali su ovo samo... Lako tebi na duši. Da, ali meni jeste lako na duši, zato što se zaista bavim nečim što uliva mi nadu, to što iz zaista svake godine izađe nekoliko mladih fotografa koji su zaista zainteresovani i koji imaju zaista dobre fotografije. Svako od njih ima šansu. Znači, njih ima 15 sa, znači, podjednakim uslovima da izvedu te svoje radove, svoje ideje, da u saradnji sa nama i nekakvim mentorskim radom zaista izvedu te radove, ali nekoliko njih uvek svake godine, i 98. i ove godine, pruži zaista svoj maksimum i tako i imamo ovakve izložbe kao što je ovo večeras u REX-u. A već je gužo. Hvala tebi. Skidaj ovo. Jel' okej? Savrda da je društveno-političko-kulturno ili bilo tako pučkalice, kako ga viš. Šta je najubitače? Kad mama kaže... Ja mislim da, inače, nezavisno od bilo kakve situacije, da je fotografija jedan od najubitačnijih medija. Zato što dobra fotografija, već čak ranije je pisano o tome da dobra fotografija može najviše da uznemiri. I to je ono što mislim da je najbitnije, jer se mnoge stvari u mediju već prelaze u zabavu, tako da i suviše su atraktivne da bi mogli da čak skrenu pažnju. I mislim da u tom smislu medija, pošto je jedan vrlo precizan isečak vremena, može na najbolji način, na najveći način da uznemiri. Ali to ne znači bilo koja fotografija, nego fotografija koja je vrlo precizno odabrana. Maleni moj, kako veliko leci. Kako je tvoj osjećaj, s obzirom da kapiram da se ovom dosta baviš na duže vreme? Pa individualni, znači samostalni umetnički rad, kakav god da je, orijentiše čoveka na nešto što, ne samo što ga svakodnevno raduje, jer će nešto novo da upozna, nešto novo da postigne u tome što je sebi zacrtao, nego ga i okupira. Tako da ja mislim da je to neka vrsta sreće. Ne znam što tu da kažem. Kako deliš tu sreću? Pa evo, na kraju imam izložbu, dođu prijatelji koje ne stižem uopšte da zovem i da se s njima vidim dok radim, dok spremam izložbu. Odnosno, dosta sam zauzeta zato što studiram i zato što se tako bavim i fotografijom pored i onda... Zašto si izabrala smrznute trenutke stvarnosti? Pa to nisu smrznuti trenuci, to su, čini mi se, trenuci samo koji su uočeni, a koji postoje, a na njih se možda ne obraća pažnja. Samo oni su primetniji kada se vide fotografisani. Stalno. Da li misliš da fotografija može da govori više od književnosti? Od književnosti? Pa dobro, to su različiti mediji, različite umetnosti. Ne bih žela da ih nešto poredim sad. Obično se kaže da jedna slika može da govori koliko stranice teksta, ali... Da li bi ti mogla da napišeš tekst u svojoj fotografiji? Pa čini mi se da bih mogla, na osnovu ovog iskustva, jer ja sam polako upoznavala taj svet koji sam fotografisala. I oni su mene upoznali, tako da ja već sada imam nekakve saznanje koje nisam imala na samom početku i na osnovu toga bih mogla da napišem možda nešto i pokušat ću.
jezgo je razvoljeno u sve zajedno. Da to mnogi kapiraju kao niži nivo vizualne percepcije. Pa dobro, ne nego generalno znaš, ljudima je daleko lakše da skapiraju sliku i daleko će lakše i razumeti ili obratiti pažnju u krajem slučaju na šarenu sliku nego na običnu crnopisanu reč. Mada daleko od toga da mislim da crnopisana reč ne vredi, to je od toga je sve krenulo. Ne, mislim, oni koji koriste dalje na veoma dobar način, samo se jednostavno broj ljudi smanjio. Ljudi idu linijom manjeg otpora, lakše im je, zaista mi je lakše i verovatno ne žele ili ne mogu da se trude toliko da bi komunicirali rečju, nego prikače sliku na e-mail i to je to. Moramo iz početka s kaleidoskopom. Kaleidoskop, pa to je ona spravica koju svi pamtimo iz detinjstva, kroz koju kad pogledaš vidiš one šarene staklice i šarene boje, vizualna varka de facto. Osnovna priča je da upravo kroz tu igru svetlosti, boja, senki, kontrasta, fotografija priča svoju priču. I ljudi koji se bave fotografijom jedino svetlom pokušavaju da prenesu svoju poruku ljudima ili opet sebi naprave neki mir ili zadovoljstvo. Generalno gledano za komunikaciju ljudi međusobno čini mi se da je umetnost osnova neke, odnosno zdrava osnova i početak nekog odnosa i čini mi se da bi tako trebalo da budemo, da smo videli u gomili situacija da se to i nije baš tako dešavalo, nego uglavnom prođe bez svega toga što je meni naravno izuzetno žao, ali postoji sasvim dovoljan broj ljudi koji se brine o tome, tako da umetnost će ipak biti broj jedan što se mene tiče, za spajanje ljudi. Jel sad bilo sve u redu? Završeno. Kofi, lafa. Evo da se brojim. Te snimaš, okej. Okay. Prva stvar, jer imaš namjeru dugo da se baviš fotografijom i zašto se reći? Sve zavisi od trenutka, ali ja mislim se tek na početku i nadam se da će nastaviti. Zašto se bavim? Pa podržali su me ljudi koji su zaista dobri u tome i to je super podstrek za dalje bavljanje. Drugo pitanje je šta misliš, šta fotografija, ne samo naravno reporterski ili tako nešto, nego šta fotografija prvenstvo u smislu može da uradi, da osvesti ili da pomeri ljude u periodima kada je društveno-politička ili ovakva nekako duža? Pa ona je naravno zapis trenutka u kome se nalazimo. Ja konkretno na ovo imam, a to nisam ni primetila, ovaj billboard ne vredi, 1:1.5:2, znači zaista zapis tog trenutka posle izbora, a cijela serija je urađena u periodu oko izbora, tako da su se pojavile neke stvari koje taj trenutak beleže, a i govore o tome da svakako ovaj trenutak koji živimo je jako bitan, a kad ga zabeležimo on ostaje za nekog, ostavljamo ga i nekim drugim generacijama da vide o čemu se radilo, šta se desilo. Jel da nije bolo? Ne. Ima jedna, pored ovog tipa koji cirka pivo, prva desna. I'm not sure.